Invalidi rada danas proslavljaju 53. godišnicu svog postojanja. Evo nas danas u Petrovcu na Mlavi u restoranu Gornjački dvor. Udruženje invalida danas slavi svoj 53. rođendan i naravno danas je brdo gostiju koji su došli da uveličaju njihovo slavlje, a naravno i među nama su i naši dragi penzioneri iz mog lepog Golubca. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našli. Meni je drago što sam pozvana, prvi put sam ovde i radujem se što sam ovde. Divna je atmosfera, ljudi su stvarno divni, penzioneri su uvek najbolji, bilo gde da su, a pogotovo ovde. Restoran je fantastičan. Kakva je saradnja vaših udruženja kao Golubca i Petrovca na Mlavi? Pa ja sam tek druga godina penzionerka, i evo prvi put sam ovde i trudim se da uspostavim saradnju sa svim udruženjima, pogotovo s udruženjima koja su nam blizu. I bilo mi je drago što me je Petrovac pozvao, jer ja tu sam blizu. Inače idemo i u ostale opštine, ostala mesta gde nas pozivaju. I tako, ja sam zadužena za kulturno taj zabavni umetnički život. I ajde, otkrite nam kako se vi penzioneri družite. Pa lepo se družimo. Mislim da je ovo najlepše naše doba. Neko kaže da je najlepše doba kad ste mladi. Jeste, lepo je to, ali sad mislim kad smo sve brige prebrinuli, deca odrasla i mi penzioneri sad se lepo družimo bez ikakvog, onako da kažem, nekih ružnih misli ili zavisti. Tako smo kao jedan, kao da se znamo 100 godina, iako se možda nekad upoznamo tek tog dana i tako. I baš sam oduševljena tim zabavom i idem na sve. Vodim svoje penzioneri, penzionerke, gde god je. A kod nas se slavi 29. ovog meseca, izvolite dođite. Prošle godine smo ovde bili na jednom radnom sastanku gde smo proširili naše kapacitete u oblasti sporta i rekreacije invalida. Tako da nam je ovo danas drugo druženje. Inače, utisci su dobri. Mi smo više orijentisani na nekim radnim sastancima i na radnim druženjima od sportskih aktivnosti, pa evo i danas smo, vidit ćemo tu na ovom druženju, nama je fino ovde, Slaviša je vrlo čovjek koji je gostoprimim i mi se njemu zahvaljujemo i ovom osoblju ovde. Na ovoj prikladnoj zabavi naiđo smo i na ratne, vojne, mirnodopske invalide. Kakva je saradnja između invalida rada i vašeg udruženja? Kao prvo, dobar dan svim gledalcima RTV Braničevo. Pa naša saradnja između dva udruženja, ratnih, mirnodopskih, vojnih invalida, čijem sam ja predsednik, i invalida rada Petrovca na Mlavi u zadnjih nekoliko godina je sasvim korektna i na jednom zavidnom nivou. Mi jesmo invalidi, ali smo udruženja različitog karaktera. Znači, naše udruženje samo vrši članstvo ratnih, mirnodopskih, vojnih invalida i porodica palih boraca. A dok invalidi rada, oni su, udruženje invalida rada, to su članovi, njihovi su invalidi koji su nastradali na poslu. Tako da tu mora da razgraničemo neke stvari, ali zajednički nam je naziv da smo svi invalidna lica i jedne druge pomažemo na neki način savjetima, nekim novim iskustvima, nekim novim informacijama, a i na kraju krajeva, kao što je ovaj danas, i lepo se družimo. Oni su gosti kod nas kada mi pravimo neke naše zabavice, neke naša druženja, kao što je skoro bilo drugi Mlavski RMV kup u pecanju ribe na plovak. Evo, mi smo sad gosti ovde i ja se stvarno zahvaljujem Slaviši na pozivu i na toj saradnji do sadašnjoj i nadam se da će ta saradnja da u buduće bude još i bolja i, što kaže, ja sam zadovoljan. Ovo je 53. godina postojanja Udruženja invalida rada. Danas smo ovde sreli i videli jako puno udruženja. Iz kojih mesta su sve došli gosti? Mi smo u prethodnom periodu bili na radno-rekreativnim druženjima mnogih udruženja. Polovina tih udruženja se odazvala, to je negde oko 18-19. Da počnemo od Vojvodine, Zrenjanin nam je jedno veliko udruženje došlo, Kraljevo sa velikim brojem, Doljevac, Južno Dole, neki su opravdano izostali, Knjaževac, Zaječar, prve komšije Požarevac, Kostolac, imamo iz Sopota, iz Obrenovca, iz Lazarevca, Gradište, Golubac, Smederevo, dva udruženja distrofičara i carina od nekog udruženja žena.
to su sve, sve udruženja sa sličnim problemima koje i mi imamo i ovo je jedan ventil opuštanje za, za, za te osobe sa invaliditetom i za starosne penzionere koji su vidjeli sve naše aktivnosti i neko se raspitao i preko medija, neko je saznao od ovih naših društvenih, preko društvenih mreža i stvarno je odziv jedan fantastičan i nama je to drago i po prvi put opština, lokalna samouprava je nam izašla na naše, vjerovatno smo, kao što sam i rekao, na najavi bili malo i dosadni, ali su nas zapazili da postojimo. Naše udruženje, bez obzira što je 53 godine, ono je tek sada u punoj snazi i daje pun doprinos osobama sa invaliditetom. Na koji način udruženje brine o svojim članovima? Udruženje za osobe sa invaliditetom daje punu podršku u smislu pribavljanja raznih uverenja, dokumentacije koje su služe u cilju povlastica u smislu Putevi Srbije, besplatan prolazak, parking karte, zatim smo uveli i nabavku uglja po sindikalnim cenama za naše članstvo. To moram da napomenem, da tu samo onaj ko je naš član može da bude i pridružen, starosni penzioner, ima benefit gde je ugalj po sindikalnim cenama i do 23-24 evra po toni jeftiniji od slobodne cene na stovarištima. Zatim, kao što sam i pre, akcija koja je već redovna, uvršena u redovne aktivnosti, to su suhomesnati proizvodi po tim cenama. Zatim, u Dunav osiguranje za, u slučaju povrede i u slučaju smrti, jer imamo sa teškim invaliditetom gde imamo i nepredviđene okolnosti što se tiče zdravstvenih problema. Evo i onih najmlađih i najrazigranijih koji su apsolutno spremni uvek da pomognu, da se pridruže svakoj manifestaciji, pa čak i ovakvoj. Naravno, deca uvek učestvuju u tim manifestacijama koje se organizuju kod nas. Kogoda nas pozove, mi se odazivamo u skladu s mogućnostima, naravno, ali uglavnom dolazimo na sve manifestacije gde god da nas pozove. Šta to novo spremate za letnju sezonu? Letnja sezona je već počela, ove nedelje smo baš prebukirani nastupima, ovo je već treći nastup ove nedelje, imamo još dva do kraja nedelje, tako da sledeće nedelje nas očekuje Žagubica, Vrelo, Homoljsko, zatim imamo neke pripreme za letovanje, ali o tom potom, više informacija narednih puta.